Dobro jutro, Borivoje, tebi, dobro jutro, poštovani gledalci iz javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. O aktivnostima ovog preduzeća u narednim minutima razgovaram sa direktorom Zoranom Nikolićem. Hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za gostovanje u našem programu. Znamo da su ekipe Vodovoda na terenu, bili smo pre nekoliko dana sa vama na jednoj od lokacija gde su se izvodili radovi. Na kojim lokacijama trenutno rade ekipe Vodovoda? Dobro jutro svima. Pa jedan deo posla je završen, probijenje ili prolaz našeg cevovoda ispod pruge. Sada željom da do kraja godine povežemo čitav sistem, znači sva sela na kružnom toku na gradski sistem, i to bi bilo alternativno snabdevanje. I taj deo posla je završen. U ovom trenutku ili ovog jutra, evo danas je ponedeljak, radi se kada je u pitanju vodovodna mreža u Njegoševoj ulici, znači nekih stotinak metara zamene vodovodne mreže, ali ćemo iskoristiti priliku da tamo uradimo i kanalizacionu mrežu. Nadam se da ćemo za nekoliko dana ovaj posao završiti, pošto se radi o ulici koja je relativno male dužine. Druga ekipa nam je u ovom trenutku kada je kanalizacija u pitanju u selu Gnjilan, znači tamo hoćemo da uradimo u jednoj ulici ili jednom sokaku kanalizaciju, desetak novih priključaka će tamo biti, znači to su ljudi koji trenutno nisu priključeni na kanalizacionu mrežu. Dužina ove mreže je nekde oko 400 metara, tako da ćemo narednih desetak, 15 dana biti tamo da bi ovaj deo posla završili. Kada to uradimo, što se tiče kanalizacije, čeka nas selo Izvor, tamo još uvijek nismo završili celokupni posao i do kraja godine ćemo biti tamo, tako da se nadam da će uskoro i kompletno selo Izvor biti priključeno, bar svi oni koji žele kada je u pitanju kanalizacije. Minuli godina bilo je negde i govorili ste oko 5 km vodovodne mreže se menjalo tokom cele godine, to sada kažete do kraja godine kanalizaciona mreža se očekuje da bude gotova u Izvoru. Kakvi su planovi, koliko kilometara vodovodne mreže da se zameni ove godine, a kanalizaciona, evo čujemo i od vas, gradi se i u Izvoru, ali i u selu Gnjilan jedan deo će dobiti kanalizaciju koji to nije imao. Tako je, svake godine između 3 i 5 km vodovodne mreže u gradu menjamo, naravno tu su i sela. Ja za sada, naš plan godišnji je delimično usklađen sa aktivnostima direkcije za izgradnju. Znači, sledeća ulica koja će se raditi, to je Đure Jašića, tamo smo čak i već isekli asfalt i izvršili pripremu, pa će odmah posle Njegoševe biti to sledeća ulica koja ćemo raditi. Posvetit ćemo se i selu, znači, što se tiče vodovodne mreže, hoćemo da menjamo mrežu u selu Gnjilan, tamo gde imamo česte kvarove, i selo Sopot je na spisku, opet selo koje je među zadnjima ušlo u naš sistem, ali sa brojnim kvarovima, maltene su svakodnevne intervencije, i sigurno ćemo i tamo, znači, bar kilometar vodovodne mreže zameniti. Znači, kao što vidite, pokušavamo da naši radovi budu izbalansirani, da to bude i u gradu i u selima, pogotovo u onim selima koje su među zadnjima ušli u naš sistem. Ima tu dosta problema, znači tu i selo Staničenje, gde će verovatno biti neke manje intervencije na vodovodnoj mreži, bit će potrebne sigurno. Ima li nagoveštaja da će uskoro još neko selo biti u sistemu vodovoda? Više od 20 ih je trenutno u vašem sistemu? 22 sela je trenutno u našem sistemu. Pa vidjet ćemo, ima zainteresovani. Selo Nišor, Srećkovac, Činiglavci su, bar u ovom trenutku, tri sela s kojima pokušavamo da radimo, sarađujemo i da se dogovaramo. Znači, sve je to na neki način priprema za ono što sledi, a to je kompletno preuzimanje. Ja se nadam da ćemo do kraja godine bar jedno ili dva od ovih sela da će opet biti u našem sistemu i na taj način da povećamo broj onih koji jesu u sistemu vodovoda, što opet znači kompletnu kontrolu vodovodnog sistema i kontrolu kvaliteta vode. Pomenuli ste malo čas saradnju sa javnim preduzećem za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta, tako je minulih godina. Kako se pokazala ta saradnja? Ona je na neki način neophodna, a s druge strane, kakvi su rezultati kada govorimo o celokupnem uređenju infrastrukture u gradu? Pa mislim da je ta saradnja dobra, posebno zadnjih godina. Bilo je ranih godina, moram reći, nekih nesporazuma u smislu da naši planovi nisu bili usklađeni, da se asfaltira, da mi posle toga vršimo intervencije ili se ne zameni vodovodna mreža. Mislim da je to sada iza nas i da se sada ovako dobro dogovaramo, da usklađujemo naše planove i da kada radimo neku ulicu, onda se radi kompletna infrastruktura, tako da se kasnije ne vrši ruiniranje. Tako da moja ocena, saradnja je dobra. Kako je zaživelo ono daljinsko očitavanje kada govorimo o ovom segmentu i prvo ispostave, a potom i naplate računa? Dakle, daljinsko očitavanje je nešto što i dalje možemo da kažemo zaživljava, postepeno se radi na tome i postavljaju se potrebni aparati.
Prošle godine smo krenuli s jednim projektom koji se zove daljinsko očitavanje. To znači da nema otvaranja šakti, ne mora fizički da se ulaze u dvorišta naših korisnika, znači jednostavno prolaskom pešice, automobilom, čitava ulica može da se očita, odnosno potrošnja vode može da se očita za nekoliko minuta ili možda manje od toga. Sve bi to dalo jako dobre rezultate kada je brzina čitanja u pitanju i naravno pouzdanost podataka, jer se automatski sve to prenosi kasnije na računar i štampaju se računi. Mi smo krenuli prošle godine sa probno sa 150 tih vodomera. Ove godine planiramo još najmanje 150, bukvalno ovih dana treba da to sve stigne ovde kod nas i da budu namontirani. I to je za sada, mogu reći, na neki način eksperimentalna faza gde smo mi hteli da vidimo kako to funkcioniše. Prvih 150 sve to odlično radi i mislim da ćemo mi sve veći i veći broj vodomera na taj način menjati, tako da će sve to olakšati čitanje, ubrzaće čitanje. Znači mi sada domaćinstva čitamo otprilike na 2 meseca, računi se ispostavljaju na 2 meseca. Mislim da ćemo posle toga biti u situaciji da mesec za mesec možemo našim potrošačima da ispostavljamo račune i kažem, veoma je bitno i pouzdanost, jer onda se isključuje ljudska greška. Kakva je naplata računa? Pa prva tri meseca ove godine, kao i svake godine, uvek je to nešto slabije. Ali ono što je karakteristično kada je vodovod u pitanju, to je da svake godine imamo negde oko 95% naplate i naravno nema razloga da to i ove godine ne bude tako. Izraz, nadam se, donekle i poverenja naših potrošača prema vodovodu, ali opet strane je naša obaveza da stalno investiramo, da stalno ulažemo i da naše vodosnabdevanje bude kvalitetno i uredno. Već dugo se radi i priča se o projektu koji je itekako značajan za grad, to je gradsko postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Tu će biti i saradnje, nastavak saradnje sa KFL-om. Kakve su trenutne aktivnosti na realizaciji ovog projekta? Pa studija izvodljivosti je urađena i završena. Mi maltene na svakih 10 dana imamo određene tehničke sastanke da bi se pojasnili neki tehnički detalji, da bi sve kasnije moglo da se uradi kvalitetna projektna dokumentacija. Ono što je bitno, poprilično ambiciozno je sve to postavljeno, znači do meseca oktobra ili najkasnije novembra projekat bi morao da bude završen. Kada imate projekat, onda možete da pokrenete i tendersku proceduru i ja se nadam da ćemo tim tempom uspeti da završimo posao. Znači, sada se radi nešto što nije možda vidljivo našim potrošačima, ali kažem, to je razrešavanje tehničkih detalja, to je izrada projekta dokumentacije i ja se nadam do kraja godine da ćemo projekat imati gotov. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Hvala i vama. Dakle, čuli ste i kada govorimo o ovom projektu, dakle, do kraja oktobra se očekuje da bude gotova ta osnovna dokumentacija kako bi kasnije mogli zapravo da uslede svi oni vidljivi radovi, odnosno radovi na izgradnji, na samoj izgradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Pirotu. Studio.